Dobro jutro, drugari. Rano jutro. Izvinite što sam ovako, nisam sumio, nemam naočare, ne vidim kako izgledam, tako da mislim da to nije ništa strašno. Najvažnije je to šta se priča. Kao što sam već u naslovu rekao, Ukrajina je krenula u kontranapad, o tome ću malo kasnije, a sad o najvažnijima, to je šta je Vladimir Putin izjavio. Znači, jedna od najvažnijih njegovih izjava je da u slučaju napada stranim raketama dublje u teritoriju Ruske Federacije, da će Rusija da predaje svoje rakete protivnicima Zapada. Znači, jemenski Husiti, Kuba, mnogo drugih država koje mogu da dobiju. I da to ipak nisu prazne reči, pre dan ili dva, Rusija u blizini američkih granica izvodi vojne vežbe, nuklearne podmornice i nosač aviona su došli, ili nije ni bitno, uglavnom došli su u Kubu, tamo su se prišvorto, kako se to kaže, prišvorto, uglavnom ušli su u luke na Kubi, u nekoliko luka će da budu, neko vreme će tamo da provedu. To je mali znak da se nešto ozbiljno već menja. Ja mislim da ako dođe do toga da će prvi koji će da dobiju tako nešto biti jemenski Husiti, zato što oni ne tako mnogo se trude da brinu o tome šta će neko da kaže. Znači, baš i briga, oni rade svoj posao. Rekli su da će tući avione, ne avione, ove brodove koji idu u izraelske luke i koji sarađuju sa Izraelom, i oni to rade non stop. Uspešno ili neuspešno, ne znam, ali uglavnom Zapad je već krenuo da se dogovara sa Rusijom da koristi severni put koji Rusija probija kroz okean. Otprilike to je to što je Putin rekao. Najvažnije da situacija na frontu je takva da je počeo kontranapad ukrajinske armije, počeo je pre dva ili tri dana. Uglavnom, ono što sam pričao je prošli put, oni izvlače svoje ljude sa drugih delova fronta, oslabljaju svoj front tamo gde računaju da je ne tako važno kao na Harkovu, i naši polako na svim tim drugim delovima fronta, kao i uvek, polako ali sigurno kreću se napred. Sad je, eto, kako se zove, gde su najveći borbe u Belgorodskoj oblasti, trenutno je to Novo Rabotino. Znači, naši su zauzeli verovatno dve trećine grada i ostavili su jednu trećinu gde Ukrajina dovlači pojačanja. Šta se tamo dešava? Znači, oni pokušavaju da dođu do grada, dobar deo njihovih ljudi i tehnike se uništava na samom dolasku, znači još nisu došli do grada na periferiji, a zatim kad i dođu neki zauzmu pozicije, tamo ih naši tuku teškim fabami, znači i artiljerijom. Tako da se Rabotinu ponavlja, ništa tamo oni nisu naučili. Opet su dobili jednu tačku za koju moraju da se bore i zubima i noktima kako god stignu, i gube ogromne količine ljudi i tehnike. Naši na tom pravcu ne idu napred, da li zato što neće ili zato što ne mogu, ja više mislim da je zato što ne žele, jer zašto bi ti išao napred da ima mnogo neprijatelja ako možeš dočekati njega da dođe da ga uništiš kad dolazi do tebe. Čista logika. Što se tiče izmene u Ministarstvu odbrane, one su već dale neke plodove, bit će to još bolje, više sam nego uveren, i u skorije vreme će se mnogo šta promeniti, kako i na frontu, tako i u pozadini, a to će da približi završetak rata. Ako su neki pesimisti ovde, neki generali koje ja znam, naši borbeni generali, kad smo razgovarali, pričali su dve godine, možda i više, da se rat završi. Evo, pre neki dan se sreo s jednim od njih, kaže, o, deki, možda godinu dana. Reka, šta je deki pričao? Tako da,
Sve su naznake da će se brže završiti. To ne znači da će Rusija biti mirna i spokojna. Pokrenut će oni rat negde na drugoj strani. I partizanski rat u Ukrajini će da traje, zato što će imati tamo oružje, ima, Bož sačuvaj, znači tamo će morati da se brinu naši mnogo u vezi borbi u pozadini. Biće verovatno kao što je bilo posle 45. do skoro 5 godina su se borili sa njihovim tamo tim nesretnicima. Na svim drugim delovima fronta to ne može se reći da je zatišje, bije naša artiljerija žestoko, njihova artiljerija bije mnogo manje, znači mnogo manje tuku artiljerijom, međutim bespilotnike imaju prosto more. Ja sad bio na jednom delu fronta, da, bio sam po svojim obavezama na teritoriji DNR, LNR i na novim teritorijama, a takođe i državna televizija snima dokumentarni film o meni, pa su me zamolili kad budem tamo da im se javim. Dva dana sam proveo isto sa njima, pričali smo i o srpskim dobrovoljcima, o svemu što je bilo, s nekim svojim komandirima se videli, zatim sa služivcima. Uglavnom, vidit ćemo kad to smontiraju, ne znam da će biti srpski subtitli, zato što to komplikovano, ali bit će na ruskom. Dobro, oko toga, da, i bio sam na nekim delovima fronta gde momci govore da prosto oni po 10 dronova puštaju na jednog čoveka. Toliko imaju mnogo što im nije žao da 10 komada puste na jednog čoveka. Znači oni su smanjili artiljeriju, međutim efikasnost su povećali na osnovu tih dronova. Mnogo ranjenih naših, ima i ubijenih, naravno to je rat, a da, kad smo kod toga, kod rata, kod ubijenih, kod ne znam nija. Juče me je zvao jedan od novih boraca koji je došao, pre jedno možda 4 meseca, tražio je da mu ja sredim da izađe iz armije. Treba shvatiti, kad su potpisali ugovor s armijom, jako je teško taj ugovor raskinuti, ne jako teško, skoro je nemoguće. I znači, potpisali ste ugovor, to je gotovo. Dobro razmislite. On meni kaže, vadi me odavde, ti si me poslao u rat, ovde ljudi ginu, viče na mene, prokleću tebe, prokleću tvoju porodicu. Rekao, druže, ti si trebao da razmišljaš kad si došao, jer vi idete u rat, ne, kogod dođe ovde, on ide u rat. Rat je jako težak. On kaže, ti nemaš sad vremena za mene, a ja ga nisam ni video, ja nisam imao vremena, ga sačekam, pošto naš čovek, naš Srbin, radi u vojnom odseku. I već, ponavljam još jedan put, vi koji dođete, ne ratujete vi kod mene, ja nemam svoju armiju, vi ste u službi u Ministarstvu odbrane. Znači, sva naša obaveza je da vam pomognemo da dođete, to nije ni obaveza, to je jednostavno gest dobre volje, da nemate problem, uglavnom zašto dolaze ljudi koji ne znaju ruski. Da vas dovede čovek do vojnog odseka, da vam pomogne u vojnom odseku da popunite dokumenta, sve šta je potrebno da se preda za pasoš, i zatim dalje vi služite u armiji. Znači, vi ste vojnik kao i svaki drugi vojnik. To što ste došli iz Srbije, ta Makedonije, Hrvatske, Bosne, sad ima mnogo veći Amerikanaca koji dolaze, raznih ljudima koji dolaze da služe na našu stranu, znači, vas niko neće gledati drugačije, vi ste vojnik kao i svaki drugi. Šta više, neki od Rusa ima tih jedinica gde ruski oficiri gledaju malo drugačije na strance, ne u pozitivnom nego u negativnom smislu, zato što za njega je problem, ti ne znaš ruski, ti si došao tu, mora da se mlati nekom s tobom, u grupama su po 2-3 čoveka, i to je za mene lično, to je najvažnije i najpravilnije što je napravljeno, jer kako naši biraju ciljeve da tuku po pozicijama gde se nalaze stranci na drugoj strani, tako bi Ukrajinci, kad bi naši bili svi na jednom mestu, tukli po njima, ne bi žalili ni raketa ni ničega. Tako da dobro razmislite, znači to nije šala doći. Takođe, bilo je pitanje, čitao sam kad sam išao tamo, pošto sam bio sa vozačom, da li može čovek sam da dođe, da niko ne zna da je on ovde, bez ikakvih problema. Znači, dođete na aerodrom, kažete, ja hoću da služim, ako hoćete ja ću vam zapisati to na ruskom, imaćete na Telegram kanalu tamo kako na ruskom pravilno da kažete, i odete u vojni odsek i služite. Znači,
nemate vi nikakve obaveze da dođete, da se javite meni ili Radetu ili Ljoši koji rade s našim ljudima. Jednostavno dođete i služite u vojnu, to isto kažeš, ja ću da služim kontraktnikom, ugovorcem i to je to. Da, i kad smo već kod toga, juče mi je poslao jedan od naših ljudi iz Republike Srpske poruku, vidim tamo stvara se opet neka srpski tigrovi jedinica. Sećate se Pernskih medveda, oni su isto tražili da izađu sa fronta, njihov veliki komandir s pozivnim četnik koji priča gluposti, bož sačuje, je hteo da izađe zato što ih šalju u rat. Zamislite, oni idu u rat, to je strašno tamo, kako oni kažu, šalju ih u meso, međutim oni poslali su ih u rat tamo gde svi drugi ratuju. Znači jedinica kao jedinica se verovatno raspala. Zatim se pojavila ta sova koju su držali Bratislav Živković, Lažovčina taj i prevarant, i bio je sa njim još uvek i u stvari Ljubiša, bio je Ljubiša, sad je Sipa mu je promenila pasoš. Znači zamislite vi dete kod čoveka kome je Sipa dala pasoš sa ruskim imenom i prezimenom. Eto, koliko je to naivno, međutim kad sam ja pričao o tome ko je on, šta je, kako je dobio promenu pasoša, on je počeo tamo da se kuropeca, znači njega su prvo uhapsili u Petnaške, bio je neko vreme uhapšen, zatim su Ahra, znači znate ko je Ahra, Ahra to je jedan od legendi Donbasa, isterao ga je, Vladimir Stanić je pokušao da pobegne iz teritorije DNR-a, međutim nije uspeo, i jedan i drugi mogu da se otkupe tako što će da ratuju. Međutim, Živković i dalje gura Ljubišu u avanture. Sad oni organizuju jedinicu koja se zove Srpski tigrovi, nude svašta nešto. Znači, čovek koga je Ahara izbacio iz svoje jedinice, sad će da vas organizuju u neku srpsku novu jedinicu. A ranije je bila kod njih jedinica Sova. Sova je izgleda ostala bez perija. Pokazalo se da sove nisu tako strašne u ratu. Sad će to da budu tigrovi. Pazite se dobro, prevaranata ima ne malo. Nažalost, kako kažu, takvi smo je. Srbi su takvi, gde je više od troje uvek je problem. Što se tiče naših ljudi, još jedan momak je poginuo, to je treći već koji je poginuo. Ranjeni, ja mislim da je svaki od naših boraca već ranjen, zato što su borbe stvarno teške, stvarno je jako, jako teško na frontu, posebno zbog tih dronova. Dobro razmislite, ako želite da dođete, možete znači samostalno ili se javite, doći će neko da vas sačeka na aerodrom, pomogne s dokumentima, ali dalje vi služite u regularnoj ruskoj armiji. Tako da potpisali ste ugovor, služite. Znači nikakve tamo ja više neću, ja ne mogu, ja ovde je rat. Ljudi, vi idete u rat. Eto. Otprilike toliko za sada po tim pitanjima, šta još ima novog. Da, sve jedno što ja to pričam, non stop naši dolaze ne mnogo i ne malo, onako u normalnom broju. 99,9% naših momaka su stvarno herojski, stvarno herojski se ponašaju na frontu. Komandiri s kojima sam sad pričao, to su komandiri pukova i ne mogu baš sve da pričam, uglavnom svi su više nego zadovoljni. Ima tih manjih komandira tamo, rota ili ne znam nija, koji neki iz ljubomore, neki iz svog ličnog kukavičluka, kada vide kako se naši momci ponašaju, bivaju ljubomorni na njih, pokušavaju tamo da im nešto smeste, međutim, kako god trudimo se to da ispravimo, međutim, sistem je, to je poprilično teško, uglavnom, ne predajemo se. Znači, čovek je došao, ako ratuje, treba mu se pomoći. Ako zajebava naše ljude, treba mu se odmoći. Ovo, otprilike tako. Ljudi, sve najbolje, a dalje na put. Pa, čujemo se.